situacija je dramatična. Zato što svi brojevi koje sad mi imamo ukazuju da je došlo do ozbiljnog širenja. Mi u postojećim okolnostima ne možemo da uvodimo nove mere, samo možemo ovo što je rekao načelnik uprave da preporučujemo i vodimo računa da bi smo mogli da uđemo u sledeću fazu. Morat ćemo da ozbiljno sa svim članovima štaba porazgovaramo o tome šta su sledeći koraci i već sutra ćemo imati nove informacije sa kojima ćemo upoznati građane. Još jedna važna stvar, sa jučerašnje sjednice štaba imali smo jednu primetbu Zavoda za javno zdravlje, odnosno njihovog člana i Zavoda o tome da kada pišemo pismo ministarstvu treba da preciziramo koji su testovi koje mi tražimo, odnosno da li su, kako se kaže doktora, serološki ili PCR, PCR -te. testovi. Nemojte nas zamlačivati. Nismo mi ovde stručnjaci za javno zdravlje niti bilo šta. Kažite vi koji treba da budu testovi pa ćemo te testove da tražimo. Ovo nije nikakva igra mudrosti i pameti i stručnosti. Dakle, ljudi obolevaju, imaju pravo da se testiraju. Ako postoji neki problem sa financijama, gra Šaba će platiti sve testove za svakog šapčanina koji hoće da se testira. Ja tražim da nam date testove koji trebaju. Ne moram ja da znam koji su kažite vi koji su, dajte nam te testove i omogućite ne da se testira 37, nego da se testira 136 ljudi koji se jave u ambulantu. Svi da se testiraju. Sve ćemo da platimo. Imamo para u budžetu, nemamo problem sa tim, ali imamo problem sa tim kada se neko, ako mogu tako da kažem, zamajava ozbiljan rad, ako se neko ponaša neodgovorno i neće da radi svoj posao šta znači uputstvo direktorki doma zdravlja da vodi računa kako troši testove, ako ćemo mi da platimo testo? U čemu je problem? U čemu je problem da se testira svih 136? Znate koliko je ljudi vraćeno? Vraćeno je koliko doktorka? Preko 500 ljudi je vraćeno. Ti 500 ljudi sedi kući. Imaju temperaturu, imaju tegobe, imaju razne nekakve stvari. Dajte da se ti ljudi testiraju. Platit ćemo mi. A vi ovo što vodite računa o ovim testovima koji stižu iz ovog užarenog oka, vodite računa, ja nemam problem. Dakle, mi ćemo da platimo sve za svakog šapčanina. Ja mislim da sam tu bio dovoljno jasan. Dakle, apelujem da se ljudi koji rade najodgovornije poslove u zdravstvenim ustanovama manu prepiski na Twitterima i raznim društvenim mrežama, mera, mera, pardon, mrežama i pozabave svojim poslom. Apelujem da se omogući dovoljan broj testova, tražili smo 200, dajte nam 200, platićemo. Da se svi testiraju. Molim lepo. Ja ne znam da li tu ima nešto nejasno. Ja razumem doktorku Stanković, tamo ljudi u Domu zdravlja su ozbiljni ljudi, šest njih radiu timu, pojačali su rad, nema dugog čekanja, svi dođu na red. Ali ako ljudi imaju potrebu da se testiraju, zašto im to ne bismo omogućili? Ne vidim problem uopšte nego sad je to nekakva vrsta treniranja strogoće za dom zdravlja, kao dom zdravlja će da sad, ne znam, on više nije dom zdravlja, nego će dom zdravlja da postane deo zdravstvenog centra Laza Lazarević. Evo ja vam sad kažem, dok sam ja gradonačelnik i dok budu ovakve stvari bile, mi ćemo se boriti da dom zdravlja bude deo lokalne samuprave i da na najbolji mogući način pruža zdravstvenu zaštitu kao i do sad. Borit ćemo se da se ne pripoji bilo kome da bismo sačuvali nezavisnost u radu i ostavstvo bilo kako pritiska koji dolazi sa različitih nivoa. Borit ćemo se za naš dom zdravlja.